kada je Dragan Cvetković, veterinarski tehničar iz Kragujevca, pre nešto više od 10 godina, odlučio da sve prednosti koje pruža život u gradu zameni životom u selu, mnogi su sa nevericom propratili njegov potez. Pre njega je bilo malo onih koji su pošli tim putem, jer je većina Šumadinaca dugi niz godina već dobro utabanim stazama išla u suprotnom smeru. U priči koja sledi, između ostalog, otkrićemo šta je Dragan opredelio da sa porodicom ostatak života provede u Petrovcu, selu nešto više od 5 km udaljenom od Kragujevca. Mi smo od uvek imali želju i ljubav pre svega prema prirodi i prema životinjama, tako da smo se odlučili na taj korak i pre 10 godina smo napustili grad i doselili se ovde Petrovac, što je isto blizu grada, ali je mnogo mirnije, mnogo lepše za život, prijatnije nego u grad i pre svega mnogo zdravije. U neformalnom delu razgovora, dok još vi niste pristigli sa vašom suprugom, saznao sam da ste vi inicijator cele ove priče. Rekli ste, prevashodna ljubav opredelila ovaj put. Pa jeste, ja sam od uvek želeo i imao neki svoj san koji sada trenutno sanjam, živim, proživljavamo. Znači, ja sam od deteta bio vezan za selo, odrastao sam u selu kod babe i dede, uvijek sam voleo životinje i zbog te ljubavi sam izabrao ovaj poziv kojim se dan danas bavim. Ja sam veterinarski tehničar po profesiji i uvijek sam imao neku želju da imam svoju neku farmicu, neki mini ranč, gde mogu da gajim životinje, da im se posvetim, i ne samo životinje, već i prirodi, bavimo se i proizvodnjom hrane, povrća, uglavnom organskog, i to je razlog što smo se mi doselili ovde u Petrovac, i odakle ne nameravamo da idemo. Osnovni razlog naše posete je ukrasna živina koju negujete, gajite. Verovatno na početku nije to tako izgledalo, međutim sada je to već respektabilan i broj, a i veliki broj vrsta, od najsitnije pa i do ovih kokošaka, da kažem... Komercijalnih, da. Pa, ta ukrasna živina zauzima posebno mesto, pošto je to nešto što ja posebno volim. Volim i ostale životinje, imamo i puno ostalih životinja, ali ta ukrasna živina je nešto čime se ja bavim od kad pamtim, da ne kažem od rođenja, ali od malih nogu sam još to imao, i to mi usadila pokojna baka iz sela, iz Lapova, koja je isto bila veliki ljubitelj životinja, pogotovo živine. A ja imam sreću da mlađa ćerka isto to voli, pa se nadam da će i ona to da nastavi da gaji. Koliko je truda potrebno, osim ljubavi, naravno, sve te životinje od ljubavi ne žive, već mora mnogo toga i drugog da se izdešava da bi one imale sve ono što im je potrebno. Pa ako hoćete da bilo koju životinju gajete kako treba, onda mnogo ljubavi, mnogo odricanja, mnogo truda, rada i ulaganja treba. Sva ta hrana je dosta skupa na današnje vreme, dosta tu hrane treba, dosta pažnje. Ja se bar trudim, i ne samo ja, već i supruga i ćerka, i trudimo se da im stvarno obezbedimo da imaju što bolje uslove. I malo pre ste rekli, na početku sve to nije tako izgledalo. Bili su to primitivni objekti, kavezi, normalno kad smo se tu tek doselili, pa nije. Ali smo se trudili da im obezbedimo i odgovarajuće uslove. Hrana je uvek kvalitetna i odgovarajuća, tako da mnogo odricanja i zahtevaju stalnu pažnju, tako da smo mi vezani ovde, ali nama to ne pada teško jer mi to volimo. Šta sve u
kavezima ili volijerama, ja ne znam zaista koji je pravi naziv tih objekata u kojima se one nalaze, može da se vidi. Pa može, od ukrasne živine, tu imamo patuljastu živinu Selbrichte u dve boje, holandsku patuljastu, to je jedna od najmanjih kokica koje trenutno postoje. Onda rekli ste, ima i tih komercijalnih rasa New Hampshire-a, koja je kombinovana rasa za meso i za jaja. Ima velika kukinkina, koja je isto, ona jeste velika onako po gabaritu, ali je onako više ukrasna nego što je nekako ekonomski isplativa. Ima ovih domaćih, običnih kokica, i patuljastih i velikih, koje ja posebno volim, ako nisu nikakva rasa, i ako nemaju neku veliku vrednost, za mene su nekako uvek na prvom mestu. Ima onda od ukrasnih ptica, ima tu ptica pevačica, nešto kanarinaca, bastarda, papagaja, tigrica, zebica malih, imamo neku mini farmicu japanskih prepelica, zlatni fazan je tu, patke, mandarinke, karolinke, koje su prelepe isto, mada su sad u tom letnjem modelu, da tako kažemo, nisu dobila ono zimsko perje koje je prelepo. Šta znam, imamo nešto ćuraka, malo gusaka, i tako. Ta reprodukcija kako se radi, da li sve onim, da kažemo, klasičnim putem nasađivanja kokošaka, ili imate i inkubatore? Pa, imam inkubatore, ali to izbegavam, jer ne idem ja na neku masovnu proizvodnju, jer nema tu neke velike prodaje, više ono za sebe i prirodnim putem, uglavnom ono nasađivanjem kokošaka ili kočaka, tako da mislim pile je mnogo kvalitetnije, zdravije, to je malo teži, komplikovanije nego inkubator, ali je mnogo kvalitetnije pile i zdravije pile se dobije tako izleženo nego u inkubatoru. Ipak je ovo veštačko, a ovo je priroda. I volim sam taj čin i izvođenja je za mene, ima posebnu draž neku, da njega izleže majka, da ga čuva majka, da ono sa majkom ide po dvorištu i tako, nego ono mi je nekako sve više industrijski, ti inkubatori, tako da uživam u tome i ja da vidim, i ova moja ćerka mala, ona obožava kad se izlegu pilići, pa da je ona ispod kvočke podigne, pokupi kad se izlegu i tako. To je neka draži u tom odgoju. Rekao ste, pomenuo ste vašu čerku, genetika je čudo i ona je nasledila tu vašu ljubav. Da li ste uspjeli da nekog iz vašeg bližeg ili daljeg okruženja, uslovno budi rečeno, da upotrebi možda i loš izraz, zarazite tom ljubavom? Pa to jeste zaraza, da kažemo. Ko se jednom zarazi sa tim, teško može da se od toga otrese. Ko je pravi zaljubljenik u to. A ovi koji pokušavaju da naprave biznis od toga, vrlo brzo odustanu, jer nema tu nekih, bar u ovim vremenima, nekada je bilo, ali u ovim vremenima nema neke velike zarade na tome. A ima par prijatelja koji su mlađi od mene, koji su, da kažem, bili kod mene na školi, koji su sad vrlo ozbiljni odgajivači, i baš su dobri u tom. I mi sarađujemo, družimo se, idemo na izložbe, menjamo jedni sa drugima i tako da imamo lepu saradnju. Nema tu neke ljubomore kao u drugim nekim, da kažem, sportovima. Nije ovo po hobi, je ovo više nego sport. Tako da prijatelja širom zemlje, širom bivše stare Jugoslavije, imamo dosta prijatelja po Hrvatskoj, po Sloveniji, po Bosni, i to je jedno lepo druženje. Naporan posao, ali ko to voli, onda je to veliko zadovoljstvo. Da li je bilo tokom ovih minulih godina nagrada? Bilo je dosta nagrada, pehara. Ranije sam izlagao aktivno po izložbama i te pehare već nismo mogli
više gde ni da pakujemo, tako da smo ih i odložili. Ovaj, ali sada držim čisto iz sopstvenog zadovoljstva. One koji će čuti, odnosno pogledati ovu našu priču, verovatno će interesovati sledeći detalj. Po koje ceni mogu da se nabave, eto, primjer radi, pilići, da ne ovom prilikom pominjem ovaj, odrasle kokoške, pa, bez obzira koje su vrste. Znate šta, nema tu više ni neke prodaje, ovaj, kriza je i tu imala svog udela u tom našem hobiju, tako da, šta znam, pilići mali idu od 200-300 dinara do 1000 dinara, tako ti odrasli, ali verujte, više to sami među sobom izmenjamo jedni drugima ili dođu tako neki prijatelji, nešto poklonim dosta toga. Neko donese hranu, neku, ovaj, ko ima više hrane, on donese, zna da tu mnogo hrane odlazi, tako da više tu nema neke komercijale. Ja kažem vam sad, i ne držim više tu neke komercijale, čisto se proda nešto da bi se pokrio malo ovaj deo troškova za ishranu, jer dosta hrane odlazi tu ovaj svakodnevno. Svi ti kavezi nalaze se u dvorištu koje je već, da kažem, i mnogo puta nagrađivano, a verovatno najveće zasluge za to pripadaju vašoj supruzi. Da, da. Ona, mi smo se nekako podelili, pomažemo jedan drugome. Ona meni u ekonomskom delu, ja njoj u ovom drugom delu, ali uglavnom su njene zasluge što ovo dvorište ovako izgleda, jer ona se posvetila tome. Ovaj, ja kažem, pomognem koliko mogu, ja pošto imam taj terenski posao, ja nabavim nove biljke, o životinjama da ne pričamo i to, ovaj, tako da ona to uglavnom održava, pomaže mi oko životinja dosta, tako da ona tu najviše ima udela u svemu tome. Priča se nadograđuje, nadograđuju se i objekti, pomenuli ste i u jednom delu onog neformalnog razgovora i seoski turizam, očekujete da u narednom periodu ovaj, imate i sveći brigostiju? Pa očekujemo baš zbog svog tog sadržaja koji mi imamo u našem dvorištu. Znači imamo sadržaje za decu, za odrasle, prvenstveno za decu. Jer kao što znamo, ko najviše voli životinje nego deca. Tako da ovaj, skoro smo imali jednu grupu dečice koja su bila oduševljena životinjama. Imamo, nismo pomenuli, imamo i jednog malog poni konja. To je ovaj konj od ovaj mlađe ćerke. I tako da oni stvarno uživaju ovde kad dođu, oni, pogotovo deca iz grada koje nemaju svakodnevnog kontakta sa životinjama. I onda kad dođu ovde, ne znaju gde će pre, da li će sa mačkama ili sa psima ili sa kokicama ili kod konja, sa jarićima, tako da ovaj, deca uživaju u tom delu, dok odrasli mogu da uživaju u dvorištu, u cveću, koga ima stvarno puno, ovaj, u našoj hrani koju mi proizvodimo, koja, kažem, je uglavnom organska, jer mi od kad smo se doselili ovde, nijednom nismo potrebili ni veštačko đubrivo, niti neki pesticid, ni ništa. Ne proizvodimo neke velike količine hrane, ali dovoljno za naše domaćinstvo i za goste koji budu dolazili. I za kraj da konstatujemo da je, da ne kažemo glavna komponenta, ali osnov cele ove priče kojom je i počela, ljubav, i da je ljubav i dan danas održava. Pa jest, kažem, bez ljubavi nema svega ovoga, ovo ne bi moglo da se radi, ni dvorište, ni životinje, ni sve to, da nema tolike ljubavi prema svemu tome. Ko, malo pre sam pomenuo da ko to pokuša da radi iz nekih ekonomskih razloga, vrlo brzo bi odustao, jer je to vrlo naporan posao, svakodnevni, ali kažem, kad čovjek nešto voli, njemu nije ni teško. Thank you.
Selo Drača, koje se nalazi na samo 8 km od Kragujevca, proglašeno je geografskim centrom Srbije. Osim poznatog manastira i ostataka rudnika magnezijuma, na proplancima Rujevice polako počinju da niču i nekadašnji zasadi vinove loze. Mladi bračni par Dimitrijević, Maja i Ivan, deca rođena u centru grada, odlučili su da baš u ovom selu započnu proizvodnju vina. Bez prethodnih iskustava u gajanju vinove loze, kupili su nekoliko parcela i zasadili neke od najpoznatijih, ali i najpogodnijih sorti loze za ovo podneblje. Nakon 15 godina bavljenja preduzetništvom, ja i supruga i zajedno sa kumovima dolazimo na ideju. Sedeli smo kod nas kući, pili vino i dolazimo na ideju da se bavimo vinogradarstvom i potajna želja da pravimo vino. Došli smo na ideju da je Drača jednostavno idealna za tako nešto. Da. Znači, iz više razloga. Prvo, njena lokacija. Ona se nalazi na samo 8 km od centra grada. Znači, za 15 minuta vožnje tu smo. Onda sama po sebi je prelepa. Ima prelepu prirodu. Mogu da se organizuju brojne pešačke ture, biciklističke ture, čak i branje lekovitog bilja, branje gljiva. U Drači se nalaze tri zaštićene sorte gljiva. Onda, šta je specifično za Draču, ona je podesna za bavljenje verskim turizmom, podesna je za bavljenje lovnim turizmom. A ono što je baš posebno za Draču, što je izdvaja od ostalih, jeste da se baš u Drači nalazi geografski centar Srbije. Znači, možda mnogi to i ne znaju, on je samo na par stotina metara od našeg domaćinstva. Mislim da od toga svakako može da se napravi dobra turistička ponuda, dobra priča. Prave svuda po svetu, pa što ne bismo mogli i mi, jel te? Znači, Drača je jednostavno sama po sebi divna i mislimo da treba da iskoristimo njene potencijale. Vaša ideja je u stvari potekla mnogo pre nego saradnje sa gradskom turističkom organizacijom. Ispostavilo se, u stvari niste dobili samo potvrdu da je to zaista dobra ideja i za sada dobro sarađujete sa njima. Odlično. Da. Gradska turistička je možda i glavni krivac što smo se mi opredelili da uz vinogradarstvo krenemo i sa bavljenjem seoskim turizmom. Evo i supruga može da kaže, ona je bila na toj sudijskoj posjeti u Sloveniji sa njima i eto šta je. Videli smo svašta, videli smo dosta korisnih stvari, pokupili smo dosta korisnih informacija, išli smo na obuke, oni su organizovali baš onako fine obuke za seoske domaćine gde je moglo toliko toga da se nauči i tu je recimo bila neka prekretnica gde smo rešili da se i time bavimo, a to nam je sasvim dobro jer i obzirom da idemo da se bavimo vinogradarstvom i vinarstvom, potrebno nam je da vino prodajemo na kućnom pragu, jer je to stvarno poenta priče. Znači, to je ono najlepše. A šta je najlepše, odnosno šta je na vas ostavilo utisak? Razgovarali smo i vidimo sada, u stvari čujemo u pozadini vaše mališane kako se igraju. Šta je na vas ostavilo najveći utisak? Ono što je baš bilo upečatljivo jeste dok smo obilazili ta seoska domaćinstva, svuda su trčkarala dečica, a pored toga sva deca su bila uključena u rad. Znači, svi oni pomažu, to je tako spontano. Oni u čizmicama čiste kaveze sa životinjama, oni su prisutni u bašti, oni su prisutni. Zašto mi to ne bi isto primenili kod nas? Ja stalno kažem, deci trebamo dati mogućnost jer njima ovo strašno prija. Kad nama prija radna terapija i njima je ovaj boravak u selu, u prirodi, sasvim, vidimo da im prija, vidimo da im to odgovara. Vi niste potpuno odustali od grada, naravno, deca idu u školu, vi ste, vozite ih odavde, vodite ih u školu, u grad, vraćate se ovde, znači da ste našli neki balans. Da li je moguće naći balans između života na selu, odnosno rada na selu, a života u gradu? Moguće je, ali treba dosta truda, dosta dobre organizacije, tu je, ajde sad ti, ko će, kako, jer ipak vožnje tamo, ovamo, znači deca idu u školu, idu na treninge redovno, ali sve može da se postigne, stvarno može, ukoliko čovjek želi, ukoliko ima volje i kad jednostavno vidi da mu to prija, stvarno je bolje nego zatvoriti i decu između četiri zida i mi sami da se zatvorimo, nije poenta u tome, a opet ostali, mislim, mi ne možemo deci da uskratimo sve ono što imaju druga deca, sasvim je normalno da oni igraju igrice i da su na računaru, gledaju TV, sve to, znači nismo mi, ajde sad samo zdrav život i priroda, jednostavno sve to ide jedno s drugim, ali mislimo da je ova priča mnogo, mnogo bolje. Vaše deca nisu sama ovde, kad već pričamo o deci. Vaši kumovi imaju deca, tako? Da. Ljudi sa kojima ste vi u cijeloj ovoj priči. Čime se oni bave? Kumovi su, znači, s nama u toj priči. Oni imaju ovde pčele, bave se pčelarstvom, pa zahvaljujući tome uvek imamo dobar med.
onda znači šta je ono što obavezno ide uz vino, to je sir, tako da imamo i koze, kuma pravi kozi i trapist, izuzetan, probat ćete posle. Njihova deca su stalno tu, lepo se igraju, sarađuju i tako. Da se vratimo na priču o vinogradima, koje sorte uzgajate i kada ste formirali vinograde? 2014. godine smo na dve odvojene parcele od po 2,5 hektara zasadili 6 vinskih sorti, 3 poznate svetske sorte, Cabernet Sauvignon, Chardonnay i Merlot, i 3 autohtone sorte, Prokupac, odnosno Kameničarku, i belu i crnu Tamjaniku. Koliko budemo širili vinograde, i naša priča će se bazirati praktično na tim autohtonim sortama, jer smatramo da je to prava stvar uz vinski turizam i ljude koji dolaze, oni žele da bukvalno probaju vino sa ovih prostora. Znači, a ovde je pre 100 godina baš na Rujevici bilo čak i 50 hektara vinograda i uglavnom je sve bila Kameničarka, odnosno Prokupac. Zato smo se i odlučili za Rujevicu. I šta je bitno možda napomenuti, interesantno da Rujevica ima priču da je nekada padao jak grad, odnosno kako je Rujevica dobila ime, padao je jak grad i brdom je teklo rujno vino i odatle je naziv Rujevica, rujno vino, tako da. Da, od tog neobranog rožnja, potac grožje, i rujnog vina i tako i naziv. Po kom i naše seosko domaćinstvo nosi naziv Rujevica. Baš je onako specifično i zvučno. Pored vina, vinograda, vi imate i naravno malu baštu u kojoj uzgajate od svega pomalo. Da. Znači, tu je organska baštica. Ja kažem, nemamo mi sertifikate koji nam nisu ni potrebni, ali zato znamo šta naše deca i mi jedemo. Znači, potpuno prirodno, oprskano samo koprivom, belim lukom, ali ima specifičan ukus, to jest pravi ukus. Ja kažem, sada jedemo luk sa ukusom luka. Deci to puno znači. Oni su aktivni, oni vade krompir iz bašte, vade šargarepicu i samim tim jedu sve to što je zdravo. Znači, im stvarno su aktivni, potpuno drugačiji, znači ne treba im samo servirati upakovano, treba da vide kako to nastaje, odmah bolji apetit, jer ja stalno kažem, kod mene deca ne jedu na silu, mislim da nije to poenta, da treba i to da voli, da o tome nešto i znaju. A imate, sarađujete i sa jednom školom iz grada, imate redovne posetioce svake nedelje? Imamo redovne posetioce, to su vrapčići, oni nam dolaze jednom nedeljno, imaju svoje 4 leje u toj baštici i po njima vidimo isto koliko im prija boravak ovde, dolaze sa vaspitačima i stvarno uživaju ovde, zajedno sa nama. Vi ste cijelo domaćinstvo opredelili tako da vam osnova bude vino, odnosno vinski turizam, za ljubitelje vina i za one koji vole prirodu i žele da dođu da se odmore, ali i za decu, jer imate veliko igralište koje je baš njima posvećeno, koje je u stvari za njih. Pored toga, koliki su smešteni kapaciteti ili sada bar u pripremi, kakav je plan, koliko ljudi može da bude, da dođe i da noći? Posjedujemo 2 apartmana. Prva smeštena jedinica je 25 kvadrata sa 2 ležaja kupatilom i druga smeštena jedinica je etažni apartman sa dnevnim boravkom i spratom praktično na kome mogu 4 ljudi da borave, odnosno znači za 6, praktično kuća je za smešte 6 osoba. Dobro, kakvi su planovi? U bližoj ili daljoj budućnosti, ali ajmo u bližoj budućnosti, na primjer u naredne 2 do 3 godine kada i vinograd bude Pa za otprilike godinu dana neki veliki korak nas očekuje, to je izgradnja podruma, jer će sledeće godine, odnosno u 3. godini doći naše grožđe na prvu, tako kažemo, berbu. I te godine će biti registracija, znači vinarije. Za sada ćemo se baviti, eto ovako, seoskim turizmom, prodavati vino na seoskom, na kućnom pragu, organizovati neke proslave ovde, tako. Organizovati degustacije vina, sira, domaće kuhinje. Jednostavno, ljudi će dolaze ovde da uživaju zajedno sa nama. Jer vidimo da to funkcioniše, da to prija i nama i njima, jako. Ono što je neizbežno je pitanje koliko je država, odnosno kako ste vi sve ovo finansirali. Sada ne zalazim u to koliko novca je uloženo, ali prosto vaša ideja, s obzirom da je potekla iz jedne dnevne sobe u gradu, puno novca pretpostavljamo
uloženo ovde, kolika je bila pomoć države, odnosno šta vas je sve kočilo, a šta vam je dalo u stvari vetar u leđa, da li je bilo i takvih? Da, da. Pa bilo je svega, mislim. Ovom prilikom želeo bih da se zahvalim gradskoj turističkoj organizaciji i gradu Kragujevac i biznis razvojnom centru, uz pomoć čijeg granta smo opremili kuhinju. Od Ministarstva poljoprivrede smo dobili jedan mali deo subvencija vezano za sadnice. Očekujemo, predali smo za vinogradarsku žicu i za stubove i kolje. Još uvijek nismo dobili nikakav odgovor ove godine, ali nadamo se da će to biti do kraja godine. E sad, bilo je tu i nekih začkoljica vezano za projekat koji smo predavali za poljoprivredne delatnosti, odnosno seoski turizam, Ministarstvo poljoprivrede, gde to smo i odbijeni u jednom projektu iz razloga koji je, da kažemo, smešan, jer nam objekte nisu legalizovani u selu, ali šta da radimo, mislim, nećemo se žaliti i osvrtati na to, idemo dalje i predavat ćemo i za druge projekte, tu su IPART fondovi od sledeće godine, pa vidjet ćemo, nadamo se najbolje.